Sensoru, Zadruzi 5, posljednja sezona. Što si napravio pauzu od godinu dana? Prvo, dobar dan tebi, dobar dan svim čitaocima, gledaocima portala. Prvo, zašto sam napravio pauzu? Trebala mi je pauza, mislim na sebe, prvo na sebe, onda svi ostali. To dok se ne zaljubim je tako. Kad se zaljubim, posle sve kontra. Trebao mi je odmor, trebala mi je jedna fizička i psihička priprema. I mislim da je to najbolje bilo po mene. Jel si se spremio sad i psihički i fizički? Pa ja sam bio nespreman i mislim da sam bio više nego dobar u prethodnoj sezoni. Jel te ljubav koštala? Kakav sam kad sam spreman? Možete misliti vi što je to onda. A ove sezone sam dosta spreman. Vidjet ćemo šta će vrijeme da nam pokaže, ali što se tiče ljubavi, kakva crna ljubav, nema tu ljubavi, nema tu više dio ljubavi. Bilo je nekada. Jel ulaziš kao slobodan ili zauzet? Ulazim kao slobodan ove godine. Znači, ljubav može se desiti. Pa ništa nije isključivo. Ništa nije isključivo. Jesi se čuo sa Minom? Nemam nikakav potencijal. Ne. Šta sad misliš o njoj? Nemam mišljenja. Ne razmišljam uopšte o toga. Zaista, ne razmišljam znači, o toga. Prošlosti. Ne bih da... Prošlost. Jednostavno, prošlost to je to. Ako se desi da se sretnemo tamo, ona i svi drugi neprijatelji, Bože moj, nije mi prvi put da naiđem na neprijatelje. Koga smatraš još za neprijateljem, ajde tako da kažem? Ha, neprijatelje, što znam, mislim neprijatelji. Znaš kako ja to sad bubam, brzo kažem, izgovaram, ali nije ono... Možda i nisu, otkud znam, možda im misle sve najbolje. Jel, reci mi, tamo će se naći Filip Car. Ma ne interesuju me drugi učesnici, zaista me ne zanimaju, ovdje sam... Mogu ti govoriti i o sebi ako te nešto interesuje i to je to. Za ostalo ćete morat malo sačekat pa ćemo vidjeti unutra kakve su okolnosti. Reci mi šta ćemo moći da vidimo u ovoj sezoni od tebe? Biće svega, biće dobro zezanje, biće druženje, biće zabava, ono što sam ja u biti i biće svega toga, sem nekih, ne znam, izleta koji su se desili prošle godine, naravno. Kad uporediš sebe sa... Ljudima će biti jasno o čemu se radi, naravno. Kad uporediš sebe sa Mensurom iz Zadruge 3, gde je najveća razlika? Gde si se promenio? Radio sam dosta na sebi psihički. Na samokontroli, na kontroli svojih emocija, na razvijanju misli tokom razgovora sa drugim... sa sagovornicima preko puta mene. I sad zašto, kako, zašto bih ja sad prihvatao to k srcu ako zaista nema potrebe za tim, razumijete? I onda o tome se i radi. Reci mi, sa Majom Marinković si proveo dosta vremena u Crnoj Gori. Pa nije baš to dosta. Šta znači dosta? Dobro, dosta nekoliko lijepih dana. Bili smo par sati. Par sati smo bili... Samo? Ne bih lagao. I kako je bilo za tih par sati? Bilo je okej, popili smo piće, zaista nije bilo više ništa od toga pića to večer. To večer nije bilo. Bilo je večer i takvih, ali nije bilo. Ovo je bilo samo jedno piće i svako na svoju stranu. Mnogi su te nazivali Takijev Zet. Da. Jel jesi Takijev Zet? A nisam ja ničiji Zet još. Još uvek? Morat će, bit ću Zet tamo gdje bude, trebalo da budem. A jel možemo da znamo šta devojka treba da ima da bi to osvojila? Te djevojke se neće pojaviti vjerojatno u Zadruzi kao kompletne ličnosti koje meni lično odgovaraju, sa kojima bih ja, ne znam, ja sad govorim, ja sam se zaljubio u prethodnoj sezoni u osobu koja zaista nije po mom šablonu, ali nikako. Ali sem tog fizičkog izgleda. Ali sam se zaljubio jer mi je potrebna bila pažnja i tako čovjek se veže na brzinu. Ali ništa serious, ne treba ići, ne treba ići dalje od toga, zaista. Ove godine se nadamo da neće biti takvih slučajeva, da će biti... Ako se desi, desilo se. Izbacio si pesmu koja je, da kažemo, bila hit. Pa, bila je baš onako primamljiva. Slušana je, da. Primamljiva je, interesantno je bilo ljudima da čuju šta se to novo dogodilo, šta sam ja to novo uradio. Jel se vraćaš u muzičke vode? A znaš kako... Ja ću to raditi iz hobija. Dalja moja profesija i dalja budućnost je samo u mojoj glavi i samo ja znam šta su moji planovi i ne bih otkrivao svoje planove za budućnost. A što se tiče muzike i hip-hopa i toga, to je sve kratkoga daha. To sve traje do jednog momenta, tada se gasi i to je to. U svakom slučaju, zabavit ćemo se, bit će nam dobro dok nam bude bilo dobro, poslije ćemo da i mođećemo dalje.
moram da se pitam da li ove godine možemo da očekujemo Brela akcije u realitiju. Kao prošle godine, a? Da. Pa znaš kako, ništa nije isključivo, ja se od potpuno prirodnih stvari ne stidim i ne livim sa njih, ne bježim od njih. To su potpuno prirodne stvari, samo što je svakodnevnica, naravno, ne pred kamerama, svakog dana, svi mi imamo takve, svi imaju takve odnose van kamera, mi smo samo... ljudi gledaju sebe kroz nas, znači gledaju sebe u našoj koži. Znači, možemo da čekamo. Pa, postoji mogućnost, vrlo vjerovatno. Recimo, jesi ispratio ove nove za drugarke, Deniz, ova devojka iz Slovenije? Pa, nisam nešto sad ja to pratio detaljno, da vidim ko je sa interesovanjem nekim. Pa, inače, bivša Takijeva devojka. Samo neka su zdravo, ali ništa specijalno, ništa što nije vidjeno do sada. Tipičan primjer trenda koji je u prolazu, da ne uvrijedim nekog, jedan, mogu reći slobodno, primitivni pristup, mnogo davanje, mislim, gledajte, znate kako, šta će biti kada prestane interesovanje za te određene osobe posle nekog perioda, šta je sljedeće onda? Toga se ja, lično, što se mene tiče, ne bojim, ali vrlo vjerovatno da neko ne razmišlja o tome kao ja. A čega se bojiš u realitiju? U realitiju se ne bojim ničega, ne bojim se ni vani, ni u realitiju, mislim ničega. Svako od nas ima strahove, imam strah od visine, imam strah, ne znam, ne razmišljam, kako bih rekao, konstruktivno i logički, da ne dođe do nečega do čega zaista nije u redu i nije potrebno u momentu da dođe. I onda ja to racionalno tako razvijem u svojoj glavi, razmislim dobro i donesem zaključak. E sad, što se mora, onda nije teško. Šta će ti najviše nedostajati? Ufredno što će mi brat porodice će mi nedostajati, majka će mi nedostajati, brat, to je nešto na prvom mjestu, bez ostaloga se može, svega nisam se, znači go, bos, tako sam se rodio, majka, brat, oni su bili tu pored mene, što se kaže, čitavog života, ovo ostalo manje više nije bitno, bez svega se može, ja mogu bez svega, nisam se rodio, nisam čim se sa njima. Moram da te pitam, dosta ste pričali o tome, o sukobu sa Vladimirom Tomovićem, je li to iza tebe, šta se dešava sa tim? To je iza mene, nema tu. Mnogo do toga da se kaže, to je rečeno, ja sam rekao, svako je dobrodošao u realitiju, u odnosu na njih, ja njima želim dobrodošlicu, a oni su hrabri ljudi, jaki, koji žele da dokažu svoju snagu nad slabijima od sebe i osporavaju neke stvari. Boje, oni se, to su ljudi koji se samih sebe boje i nisu još uvijek pobjedili same sebe. I evo za kraj da te pitam, jel ulaziš zbog pobjede? Ne, zaista ne ulazim. Ovo je, znači, evo, iako su naočare za vi, skinut ću naočare. Pobjeda me ne zanima. Može, okej, u redu, ne bi se sad bunio, ali zadovoljan sam ja ovim plasmanom koji sam dobio u prethodnoj sezoni. Samo mi je bitno da ispoštujem honorare, da to odradim kako treba i da budem nagrađen, da budemo svi zadovoljni, svi onako, što se kaže, raspoloženi i da to bude sve na kraju onako kako treba da bude, naravno. Hvala ti puno. Nema na čemu, hvala ti.